Parking servis u Novom Sadu počeo je sa rekonstrukcijom parking mesta na bulevaru Oslobođenja. Radovi će se izvoditi sa obe strane bulevara, a kako će u narednom periodu funkcionisati saobraćaj u tom delu grada i do kada će radovi trajati, to će nam sve reći naša Tijana. Ona nam se javlja ovog jutra iz Novog Sada. Dobro jutro ti želim. I stvaraju li se već gužve zbog radova? Dobro jutro, Drago. Želimo ti iz Novog Sada. Mi se trenutno nalazimo na jednom od najprometnijih bulevara u gradu, bulevaru Oslobođenja, gde je u toku rekonstrukcija 105 parking mesta, a planirano je da radovi traju 90 dana i da gužve su već počele da se stvaraju. Vidjet ćemo kako će to izgledati tokom naredna 3 meseca. A šta će sve biti urađeno u ovoj fazi radova, reći će nam Radovan Jeknić iz parking servisa. Radovane, dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, mi već 3. fazu radimo na bulevaru Oslobođenja. U ranijem periodu smo uradili i rekonstruisali parkirališta od železničke stanice, od bulevara Jaše Tomića, pa evo sve do ugla sa ulicom Papa Pavla i sada nastavljamo. I ovo će se raditi, ovo je naša 3. faza, radit će se obe strane bulevara. Zašto se ovo radi? Pa gledajte, atmosfera je uradila svoje, vreme je uradilo svoje. Veliki je problem oko drveća gde se korenje podiglo parking prostor i rešili smo naravno da napravimo jedne pristojne i kulturne parking prostore na bulevaru Oslobođenja, kao što rekli ste, na najprometnijem bulevaru u gradu. 105 mesta će biti rekonstruisano. U toku ovih poslova 5 mesta za osobe sa invaliditetom ćemo obezbediti. I kao što rekao ste, neki rok je 90 dana, ali sve ove radove koje smo radili u poslednjih nekoliko godina smo uradili dosta pre vremena i mi očekujemo da ćemo to uraditi ranije, pre tih 90 dana, jer negde i građane molimo za strpljenje dok se sve ovo ne uradi, pa ćemo maksimalno ubrzati ono što se ubrzati može. Budući da će se radovi izvoditi sa obe strane bulevara, kao što ste rekli, kako nas očekuje funkcionisanje saobraćaja u narednom periodu i da li će možda doći do zatvaranja nekih ulica okolnih? Pa gledajte, nije problem sa protokom saobraćaja apsolutno, jedino je problem tog parking prostora na ovom delu od Papa Pavla do Jevrejske ulice, odnosno Futoške pijace, tako da tu će biti malo problem da ljudi koji ovde rade, žive, da nađu slobodno parking mesto, ali kao što rekao, gledat ćemo da to bude što pre i da što bezbolnije prođemo ovu fazu, onda ćemo preći na ovu drugu stranu, tako da samo malo strpljenja, imat ćemo mnogo kvalitetnije parkinge, bezbednije pre svega parkinge i po ljude i po automobile. Ovo je 3. faza radova. Šta je urađeno u prve 2 i koliko parking mesta je rekonstruisano? Pa evo, maltene pola bulevara je urađeno na ovaj način u prethodnom periodu. Na raznim potezima je, 100 parking mesta, pa 200 parking mesta sa jedne i sa druge strane, tako da mi idemo negde prema tamo Mostu Slobode, mada je tamo parking prostor mnogo bolji i kvalitetniji nego u ovom delu bulevara, da ne kažem u ovom delu grada. Nakon završetka ovih radova, koji su neki dalji planovi funkcionisanja i radova parking servisa? Pa gledajte, mi u poslednje vreme stvarno se trudimo da što više parking prostora i rekonstruišemo i u tim rekonstrukcijama da uvek nađemo i neke nove parking prostore, kao što je to bilo u ulici Save Kovačevića i na tom delu grada, tako da radit ćemo onoliko koliko budemo imali para. Dakle, koliko sredstava, toliko se i radi, ali i pre nego što završimo ovaj posao ovde na bulevaru, počet ćemo sa rekonstrukcijom na Limanu u ulici doktora Ivana Ribara, gde čekamo da se urade kanalizacija, kako bi se posle toga odradio i parking prostor u toj ulici, tako da stalno nešto ima. Ono što je važno negde za sugrađane je da u celoj toj priči imaju i koje parking mesto više, jer znamo da imamo taj hronični nedostatak parking mesta u gradu. Koliki je zapravo problem parking mesta u Novom Sadu i šta biste rekli, koje su neke najzakušenije lokacije? Pa znate kako, Novi Sad je sve veći grad i ima probleme iste one koji svi veliki gradovi u Srbiji i u Evropi. Oni su samo tamo malo bogatiji pa to rešavaju možda malo brže i sa više para, ali svi imamo problem nedostatka parking prostora, veliki je broj automobila, znamo, pođemo od sebe. U porodicama gde je bio jedan automobil sada su 2 ili 3, a prostor je ispred zgrade ili kuće ostao isti. Dakle, to je nešto što je boljka gradova koji se razvijaju, koji iz dana u dan postaju sve veći i veći, pa i Novi Sad.